Dejan opet doživeo slom, grcao u suzama zbog Dalile, on mu preneo teške reči. Zadrugari su sinoć igrali igru istine, a u jednom momentu su bivši prijatelji, Marko Đedović i Dejan Dragojević krenuli ka pušionici i tamo započeli razgovor o Dalili. Je li ti matematika da budeš sa njom ili šta, da ti olakša boravak ovde, pitao ga je Đedović. Ja neke stvari ne mogu, rekao je Dejan. To ćete sačekati i napolju, šta ćeš da radiš, ideš ka provaliji, pitao ga je Đedović, ne mogu više da je tumačim, najlakše bi bilo kada bi otišao odavde, rekao je Dejan. Šta je sada, ovo pitanje koje si dao je odgovor je stvarno normalno, po prvi put si dao normalan odgovor, došla je Dalila u pušionicu. Ma ovako nešto o meni pričamo, rekao je Đedović i nastavio, sve je ovo jedna od života, podržao ga je Đedović. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan, najnovije vesti, zato nas zapratite.